ja se izvinjam, da ne ispada da kritikujem, ali znači se ne mogu birati preko slike kada vi slikate važnim telefonom i onda pošaljete na Viber nekoj osobi koja relativno nema nekog iskustva sa nošanjem naočara da pustite nju do oceni. Zašto? Zato što mi kad radimo slikanje, to je proces koji traje satima da bi ta slika Naravno. Da bi te naočare, na licu ispala onako kako zaista stoje. Vi sad ako uradite neki selfie, da li je dobro svetlo, da li je mutna kamera, da li ste se Tako nasmijali, je. da li ste se namrštili, da li ste lepo namestili naočare. To će sve da utiče na to da neko ko bude gledao preko poruke tu sliku, jel, da kaže evo je dobro, ovo nije. Meni se hiljadu puta desila situacija da je osoba odustala od tog nekog rama koji je po mom mišljenju savršeno stajao. Ne vezano da li on košta malo ili mnogo, samo zato što je neko ko na nije slici, po, da, da, da. video. Da, tako je. Ovaj, dođite sa nekim, znači ako dolazite, dođite sa nekim, povedite pratnju, mamu, tatu, brata, devojku, dečka, sestru, koga god, da vam pomogne pri izboru, da on to vidi uživo. Uh, premite se psihički na nošanje naočara. Ja sam moje naočara, eto ja sad mogu to sad prvi put i slobodno kažem, birao godinu dana. Ja, meni je Dijana Vojvodić uradila dio ovdje prva. Zaboravila sam. Jesi, jesi. Yes. Otkrila mi je minus 0,75 dioptri na desnom oku i minus 0,5 dioptri na levom oku. Gde su ti naoče? <laughs> ja sam verovala ne godinu dana birao rap. Zašto? Zato što sam ja upao u negaciju. U to stanje da ja loše, da ja sam se istripao, da ja mislim, da, da ja sam dobro Loši vidim. Loše izgledaš bez naočara sa naočarima. Pa ne, ne, ne. ja sam bio ubeđen da ja dobro vidim i nisam teo da prihvatim da ja ne vidim dobro. Smatrao sam se handikepiranim u tom smislu. E onda sam posledno pola godine to prihvatio i rekao, ok, super. Neću da nosim sočiva, to mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se prvi, prvi put. Nošanja sočiva sam uh, prvi put iskusio sa tom, ti si mi stavila prvo kontaktno sočivo u oku i objasnila kako se stavlja kontaktno sočiva. Uradila mi prvu edukaciju. I Ljudi, ja sam svašta od Iana naučio. Uh, <laughs> I onda sam prihvatio neću da nosim sočiva, hoću da nosim naočare i ja nisam mogao da nađem ram. <laughs> ja sam godinu dana birao ram. Šta je problem? Nije bilo problem u tome kako meni ram stoji i koliko on košta. Problem je bio prihvatanje mene s naočarima. Ja nisam bio psihički spreman. Ja nisam... Uh, imao sam averziju prema naočarima. Tek onog trenutka kada sam uh, se spremio da nosim naočare, ja sam kupio naočare. Sad imam dvoje i imam jedne u, u, da kažem, u planu da uradim, ali nikako da poručim stakla. I sad volim načar, jako volim načar, nekako su mi prirasle srcu.